Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i danas ćemo da govorimo o jednom posebnom duvanu. Naime, radi se o firmi Peter Stokkeby iz porodice Stokkeby. Peter Stokkeby duvani su duvani koji se uglavnom pakuju, odnosno proizvode u bulku, odnosno rinfuzi i pakuju se samim tim u kese i tako dolaze do kupaca. Ne treba da vam napominjem da duvane koje kupite, bilo da su u kesi ili u konzervi, ako ih ne koristite svakodnevno, najbolje bi bilo da ih stavite u teglu. Ovaj duvan koji ću ja danas da vam opišem koliko mogu, a ukusi su naravno različiti, je trenutno još uvek u kesi i neću ga stavljati u teglu, zato što nameravam da ga koristim svaki dan, naročito na poslu, pošto je miris tog duvana iz lule, odnosno takozvani room note, većini, ako ne i svima u okolini onoga ko ovaj duvan puši, jako zanimljiv i prijatan. Naime, ajde da kažem nešto o samoj firmi, odnosno proizvodnji Peter Stokkeby. Rekao sam već da su njihovi duvani uglavnom u bulku. Ovo je jedan od najprodavanijih duvana što se tiče njihovih mešavina, a tu su i čuveni flejkovi 400, 402 i 403, odnosno Navy Flake, Luxury Navy Flake, Luxury Twist Flake i Luxury Bullseye Flake. Svi njihovi duvani imaju ispred oznaku PS Peter Stokkeby. PS 400 je Luxury Navy Flake, to je vapor, odličan vapor. PS 402 je Luxury Twist Flake, moja omiljena Virginia. I PS 403 Luxury Bullseye Flake, takođe vapor, ali je u onim kojinima, odnosno novčićima, medaljončićima, kako ih već zovemo. Duvan ću pušiti u ovoj kukuruznoj luli, corn cob luli, koja pomalo podseća na lule koje su koristili na snimanju trilogije Gospodar prstenova. Upravo zbog toga je ovaj duvan i toliko poseban, zato što je potvrđeno da je to duvan koji je korišćen, odnosno koji su glumci koristili i pušili na setu snimajući trilogiju Lord of the Rings, odnosno Gospodar prstenova. To je potvrđeno upravo iz produkcije filma, kao i iz fabrike Peter Stokkeby. Naime, jedan od glumaca, Sean Astin, čovjek koji je glumio Sema, Hobita u filmu, je naišao u jednoj prodavnici na taj duvan i jako mu se dopao i naručio je, ja mislim, negde oko 50-60 kg tog duvana, ne znam koliko su naručili, produkcija je naručila za snimanje koje je bilo na Novom Zelandu, zbog toga što se celoj ekipi taj duvan jako dopao i koristili su ga u sva 3 filma trilogije Gospodar prstenova. Što se tiče druge trilogije Hobbit, naime, tada su stupili zakoni na Novom Zelandu, nije smeo zakoni o pušenju koji već, kako se to kaže, ugrožavaju psihičko zdravlje pušača lule po celom svetu, pa i na Novom Zelandu.
Naime, ti zakoni su restrihovali, zabranili korišćenje dima, tako da je u ovoj drugoj trilogiji Hobbit dim veštački, odnosno digitalno obrađen. Ako pažljivo gledate, možete čak i primetiti da je dim veštački. Ali što se tiče trilogije Gospodari prstenova, ovo je duvan koji je korišćen na setu. PS24 Nugat. Pokazat ću vam prvo kako duvan izgleda. Ako to može da se vidi. Ovo je izgled samog duvana, veličanstveno izgleda. Pod prstima je izuzetan. Što se tiče vlažnosti, savršena je. Znači, vlažnost, ovaj duvan je meni stigao pre, čini mi se, 2 dana i taman je za u lulu, ono što se kaže. Rezan je ribon, i to lepi rezovi. Unutra je svetla Virginija iz Afrike, burli i nešto Cavendisha. Burli je tu zajedno sa Cavendishom da bi taj topping koji su oni stavili u ovaj duvan bio jači i zadržao se duže. Što se tiče mirisa samog duvana, ovako iz kese, miris je upravo ono kako se ovaj duvan i zove, nugat. Znači, mešavina tamne čokolade, vanile i lešnika. Osjeća se i ova svetla Virginija, mada ja osjećam i nešto zemljano unutra. Čak čini mi se malo i te Virginije osjećam. Ali, ajde, kažu za aromatike, a ovo je aromatik, kažu da se često dešava da aromatici kada se stave u lulu i dok se puše, da je to potpuno drugi utisak i ugođaj nego dok se miriše ovako duvan iz konzerve ili kese. Ajde da proverimo da li je to tačno. Ja znam, ovaj duvan često naručujem i često ga koristim, baš kao i ona 3 koja sam vam malo pre opisao, ona 3 flake duvana, poznati, čuveni, znači jako popularni flake duvani i među Amerikancima, a boga mi i ljudima koji ih naručuju iz Amerike, PS 400, 402 i 403. Ovo je PS24 Nugat. S obzirom da je burli unutra, ja mislim da je čak i burli malo, kako to da kažem, termički obrađen zajedno sa tim Cavendishem, tako da je u principu njegova funkcija tu samo da održi dim, da dim bude kremastiji, prijatniji, lepši, hladniji, da tako kažem, a verujte mi, nema ugriza za jezik kad je ovaj duvan u pitanju. Neki kažu da ih podsjeća na Lane duvan 1Q, ne po ukusu, pošto je ukus nešto sasvim drugo, ali po tome kako se ovaj duvan ponaša, znači po fizici, kako se ovaj duvan ponaša u luli. Ajde da zapalimo. Da, pijem crni čaj sa malo meda i ajde da zapalimo duvan da vidimo kako to izgleda. Dakle, da vidimo kako se ovaj duvan ponaša u luli i kakvog je ovaj duvan ukusa.
Upravo onako kakvog je i miris. Ako volite aromatične duvane, blago aromatične, prijatne duvane, ne toliko agresivne, da se razumemo, ovo je ono što kažu pure aromatik. Većina čistih aromatika nose taj topping koji je jedino što možete da osetite pušeći takve aromatike. Međutim, posle pola lule, a to znam jer često pušim ovaj duvan, može ta Virginija jako lepo, ona jako lepo proradi i jako lepo može da se oseti ta svetla afrička Virginija, koja je uglavnom najvećim delom sastava ovog duvana. Dakle, kako i samo ime kaže, nugat. Tamna čokolada, vanila, grožđice i orašasto voće, neki badem, otprilike. Na samom startu nije toliko sladak, ali posle pola lule gubi se taj topping polako i polako počinje ta Virginija da se osjeća, odnosno počinje da sladi, kreće da pušta ono svoje, kako inače Bright Virginia ume da pusti šećera. Osjećaju se te grožđice jako lepo, onako fino u pozadini. Preovlađuje ta čokolada, tamna čokolada i taj neki badem, to preovlađuje, ali u pozadini mogu te grožđice onako fino da se osete. Jako lepo su ga napravili. Doduše, ajde da kažem, Peter Stokkebye i njihovi bulk duvani su premium duvani, znači tu nema greške nikakve, njihove mešavine. Uglavnom rade aromatične mešavine, ima tu i Engleza, ima tu i Burlija, ima tu svega, na kraju krajeva ta 3 flake duvana o kojima sam vam već rekao su jako, jako popularni duvani. Pogotovo što možete da ih naručite koliko hoćete, ako ste Amerikanac, a čak i ovde u principu, zna se, mi naručujemo do 6 unci, ali možete da naručite 2, 3, 5 paketa u toku dana, u jednom danu, znači, i da verovatno prođete bez carine na tih nekih 6 unci po paketu. Savršeno. Savršeno. Dim je jak, gust, kremast. Pepeo. Beo. Čist. Na kraju krajeva, taj dim ste mogli da vidite i u filmovima
Gospodari prstenova u toj trilogiji. Znate da obično izbegavam recenzije duvana zbog toga što svi imamo drugačije palete i drugačije osjećamo duvan, drugačije navike imamo, bar što se paleta naših tiče, ali eto, neki ljudi su me zamolili da im kažem ako znam, a eto, ne znam mnogo, ali ovo znam, koji je to duvan bio korišćen za snimanje trilogije Gospodari prstenova, Gospodar prstenova i to je bio Nugat, PS24 Nugat, i eto, to me je, eto, nateralo da ipak uradim ovu recenziju, jer ne verujem da ću toliko da se bavim ovim kanalom više, izgubilo je svaki smisao. Što sam imao da kažem, imao sam, eto, neću mnogo da se pravim pametan, da palamudim, što bi se reklo. Ko hoće neko nešto da nauči, može da nauči, ko neće, ne mora. Koristit ću ovaj kanal, neću ga gasiti svakako, pravit ću ja klipove još, ali samo kad osetim da je potrebno i samo ako je neophodno, odnosno ako se pokaže potreba za time. Ajde, neću sada da prejudiciram ništa, možda će biti potrebe za nekim recenzijama, o tom potom. Svakako, eto, moja je želja bila da nešto ispričam o ovom duvanu i nadam se da sam rekao nešto pametno. Eto, dešava se i meni da kažem nešto što valja. Dakle, nije mi namera da se pravim pametan, namera mi je da kažem kako ja doživljavam i kako ja osjećam ovaj duvan i da ispričam ovu priču koja je onako prilično zanimljiva i proverena, jer nekako malo je bez veze da čovjek priča o nečemu o čemu ne zna ništa. To je malo... Svakako, duvan je po mom ukusu a nisam neki ljubitelj aromatika, a i po ukusu okoline, jer gde god sam zapalio ovaj duvan, znači svakome je, svi su mi rekli da je izuzetno prijatan. Ispostavilo se da ja u poslednjih ne znam koliko, nekoliko klipova samo aromatike pušim. Zanimljivo. Kao što vidite, duvan je, dim je gust, kremast, lep, nema ugriza za jezik, ni malo. Verovatno se zato i dopalo ljudima, jer znate šta, to su glumci, možda je taj glumac Sean Astin, kako li se već preziva, koji je glumio Sema, on jeste pušač lule, inače. Zato su i došli do ovog duvana, jer on je slučajno naleteo na neku prodavnicu, nije imao svog duvana, pa su mu dali ovaj duvan da proba. On je probao taj duvan, podelio je sa ljudima koji su na setu bili sa njim, da probaju, jer je trebalo da puše lulu stvarno na setu.
Ljudima se to dopalo i naručili su tu neku ogromnu količinu, platili su ne znam koliko za taj duvan. Ne znam koliko meseci su oni snimali na Novom Zelandu, ali ovaj duvan se pušio svaki dan. Verujem da je ljudima i na samom setu van, ovi koji nisu, znači glumci, kamermani, posluga, ljudi koji su radili sa svetlom, sa šminkom, sa ovim, sa onim, verujem da su i oni uživali na snimanju, jer je, bar tako kažu, jer je ceo set uvek mirisao na nugat, znači na kolače, ajde tako da kažem, na kolače sa čokolade, vanile, badema. Verujem da je i njima bilo jako prijatno da rade na snimanju tih filmova. Probajte. Šta da vam kažem? Svakako sve vredi probati, jel' tako? Nema lošeg duvana za lulu. Sve je stvar ukusa. Verujem da će vam se dopasti. Eto, malo da srknem još crnog čaja. Ne ide loše uz ovaj duvan. Eto, toliko. To sam teo da podelim sa vama. Vidjet ćemo se i dalje. Eto, kažem, snimat ću kad budem hteo da snimam i šta budem hteo da snimam. Šta sam imao da kažem, rekao sam, mislim da tu više nema šta da se govori. Sve ovo oko početaka, sve to sam leveno već, sve je to već rečeno i tu više nema šta da se doda. Drago mi je da su neki ljudi, gledajući te moje klipove, ušli u ceo ovaj svet. Još više mi je drago što su neki od njih toliko napredovali da, eto, meni je žao što oni ne prave neke klipove da kažu šta imaju, a imaju dosta toga da kažu. Ali dobro. U svakom slučaju, klipovi na ovom jeziku postoje, na ovom našem jeziku, i postojaće i dalje. Ja se neću više baviti onom osnovom, kako se tu kaže, how to, kako da ovo, kako da ono. U svakom slučaju, ako budem snimao, snimat ću da bih, eto, zajedno sa vama uživao u dimu lule. Pa bila to recenzija duvana. Ili nešto drugo. Sve nas vezuje ista strast. Ostajte mi zdravo, sa dosta hladnog dima. Uživajte u mešavinama koje volite. I do nekog, eto, sledećeg klipa, a bit će ih još. Vidimo se.